U nekom dobu života svako od nas se suočio, mnogi se suočavaju sa nekim vidom neprihvatljivog ponašanja okoline. Mnoga neprihvatljiva ponašanja se nazivaju nasiljem. O tome ćemo razgovarati danas sa Markom Jankovićem, sertifikovanim omladinskim radnikom sa dugogodišnjim iskustvom u radu sa mladima upravo na ovu temu. Nedavno je u opštini i održan jedan sastanak gde je skupljena komisija koja se bavila ovom temom, o čemu se razgovaralo i šta će se dalje preduzimati, kakve sve aktivnosti na nivou naše teritorije. Pa prosto na tom sastanku su se skupili ljudi koji su negde relevantni da pričaju o toj temi, pre svega psiholozi ili neki profesori iz škola, kao bilo i učešće civilnog društva, tako da smo predstavnici Kancelarije za mlade takođe, tako da smo nekako malo više pričali o toj temi, kako bi utvrdili možda neki model prevencije ili nekih stvari, kako reagovati posle, znači, nekog određenog vršnjačkog nasilja. Vršnjačko nasilje je zaista neka tema kojom mi trebamo da se bavimo, nasiljem uopšte, a naročito vršnjačkim, mislim, ja kao omladinski radnik, negde mi je dužnost da se njime bavim. Kada pričamo o vršnjačkom nasilju, ne bi bilo loše da još jednom za sve naše gledalce obuhvatimo šta se to podrazumeva, šta je to sve vršnjačko nasilje? Pa mi generalno, vršnjačko nasilje, znači, tu podrazumevamo, znači, ljude. Generalno, kada pričamo o tom problemu, mi razmišljamo o deci i naravno adolescentima, kod kojih je to nekako i najizraženije. Kada govorimo o deci, nekako to nasilje često bude, uglavnom se završi na tom verbalnom nasilju i često motiv za to nasilje jeste i upravo ta različitost određene dece. Znači, neka nastaje u stvari neka diskriminacija zbog neke lične osobine, određene osobe, čitavo to društvo ili okruženje, njega zbog toga na neki način prozivaju, provociraju, odstranjuju, tako da je to neko verbalno nasilje i tu se uglavnom tu završava, ali to je često u pitanju bezazleno nasilje u smislu zato što mala deca su često iskrena, pa kažu ono prosto što misle, ali sa druge strane ne razmišljaju o tome da li će to što oni misle nekog drugog povrediti ili zaboleti ili to. Kada govorimo o adolescentima, to već poprima neke druge mere, zato što tu prosto čitavo ponašanje adolescenata se menja u odnosu na njihovo detinjstvo i oni sad imaju razne faze, znači tu dokazivanje nekog u društvu, pravljanje neku kontru neku roditeljima, profesorima, čitavom tom ponašanju, znači oni su buntovnici, neće da se uklope u sistem i samim tim određeni broj njih pređe u tu kategoriju nasilnika i onda naravno u celom tom njihovom društvu oni traže najslabiju kariku koju će na neki način da ugroze. Kakve aktivnosti možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa generalno što se tiče prevencije nasilja, mi ćemo sad raditi, ja ću biti jedan od učesnika u timu koji će praviti novi lokalni akcioni plan za mlade. Mi smo imali taj neki prethodni koji je trajao za period od 2012. do 2016. godine. Sad opet sa nekim iskustvom koje imamo godinama unazad, svi mi koji ga imamo, ćemo gledati da utičemo na to da sada stvarno dobijemo jedan taj lokalni akcioni plan za mlade koji bi, ja se nadam, koji bi trebalo da bude onako realan i u skladu sa našim mogućnostima, u skladu sa potrebama i da utvrdimo određene prioritete u kom pravcu ćemo ići, naravno uključivanjem i mladih, njihovim anketiranjem, znači da čujemo njihovo mišljenje i ja mislim da će se jedan od prioriteta u tom lokalnom akcionom planu biti i ovo vršnje nasilje, što će se znači kroz taj strateški dokument u suštini planirati određene aktivnosti koje služe pogotovo prevenciji, znači vršnjačkog nasilja, tako da se nadamo da kroz provođenje tih aktivnosti, pre svega, mislim, ko to može nešto da uradi, znači Kancelarija za mlade ili civilno društvo, mislim, učesnici pedagozi u školi, da ćemo nekako uspeti da udružimo snage pa raditi u tom nekom cilju prevencije nasilja.